poštovani predstavnici opštine, predsedniče nadzornog odbora, poštovani prijatelji i kolege, dobar dan svima i dobrodošli na 86. proslavu postojanja i rada kompanije Tigar AD. Zadovoljstvo mi je što imam tu priliku da čestitam dan igra svim kolegama, zahvalim svim prijateljima kompanije Tigar AD na podršci i ukazanom poverenju u toku ove poslovne godine. Danas, zahvaljujući svima vama, imamo razloga da slavimo. Zadržali smo poziciju drugog izvoznika proizvodjača gumene obuće u Evropi, a trećeg u svetu. Prioritet nam je izvoz, a Tigar AD postaje sve važniji na svetskom tržištu proizvodnje gumene obuće.